Gde ste bre ljudi, evo nas, tu smo stali, malo sam se bio izgubio, pa sam morao da napravim novu kućicu. Znači samo sam prenao predmete i ništa više, i nacijepao sam drva, nego sad sam htio da napravim kapicu. Evo kapica se pravi ovako, i stavim je na glavu i ovako. Znači danas smo trebali da pravimo kućicu. I ne znam gdje je najpogodnije mjesto da ne napravimo. Što bi značilo da trebam da nacipam još drva. Ubio sam zombija i dao mi je krompir. I znači sada ću da napravim. Aha, imam sekiru, dobro. Onda da krenemo. Znači sad mi treba još malo drva i krećemo da pravimo kućicu. Tamo ću da nacipam drva. A možda usput i nađem prošlu kućicu. Nego da proverim samo ovdje. Ubacio sam sekiru. Da proverim ovdje da li ima uglja. Jer mi je ugalj preko potreban. U ovom trenutku. A kad počnem da idem po rudnicima, ugalj će mi već i dosaditi. Jer kad odete u rudnik i kad izađete iz njega, ako ne nakupite barem jedan stek uglja, znači onda ne znam. Sad da jedem. Znači kuća će biti obična, mala, 8x8, 6x6, ne znam točno. I uredit ću je kako ja znam, kako ja pravim obične kuće. Nego, prošli video sam video za jedan dan je imalo preko 27-8 pregleda. Znači, bože, sam rekao tu 7 ili 8? Uglavnom 28 pregleda i više. Znači zadovoljan sam kako je krenuo Minecraft. Vidim da su fanovi ili ljudi koji gledaju Minecraft, koji prate Minecraft, zadovoljni kad neko igra, neki gamer kad igra Minecraft. Znači oni su vidim baš zadovoljni i to mi se sviđa. Znači sad će ići jedan serijal Minecrafta, što znači da će snimiti jedan 10 epizoda Minecrafta. GTA možda i ne snima, neću možda snimati jer igrica će kočiti i neće biti neće stati u ekran, ne znam zašto, ali tamo nešto vidim, da li vidite i to, ne znam, možda neki bug, a to mi je kućica, valjda, da, to je kućica. Znači tu imam i dovoljno i hrane i sad lepo sagranim kućicu. I napravit ću mali gradić. Mislim svoj lični gradić. I da počnemo. 1, 2, 3, 4. Biće 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajde 10 će bude. Još jedna. Dobro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tu će da bude 8. 1, 2, 3, 4. I tu će da bude 1, 2. Pa samo stavim u liniju s ovim. Tu negde. Dobro. Šta pitati? Da li želite da snimam Need for Speed The Run? Ako neko ste čuli. Run, kako se već kaže. To možda ću da snimam. I sad da pretvorim ovdje. Dobro. Imam dosta, imam jedan stek. Ali treba će mi još više, znači treba će biti barem 3 steka da bi napravio krov. Jer će, vidjet ćete, kako se zove, ovo ne vjerujem da ćemo stići da sagradimo kućicu u ovoj epizodi, ali u sljedećoj je završena kućica i tada tražimo rudnik. Znači, kućica će biti mala, ali za prvu noć, to onako da budem u njoj, da prespavam, će biti dobra. I tu će da bude čestovi i tako to. Znači, mala kućica, onako lepa. Sad sam jedino nešto pomešao, što znači da tu bi trebala da budu vrata. Znači, mora da bude ovako i čekajte, sad se zbunio.
malo sam se zezao, ali dobro, za sad će da bude ovako. Ovako. Tu će da budu vrata, nek tamo vrata, znači vrata neću nova praviti. I da li će da bude dovoljno drva? Ne, kako mrzim ovo. Da li će da bude dovoljno drva da sagradimo ovaj deo? 1, 2, 3, 4, 5. Jes, tačno. Ali treba će mi još. Idemo sad da nacrtamo drva. Ja vidim koliko snimam. Snimam 5,5 minuta, dobro. Nego, sad sam gledao od jednog gamera koji baš dobro snima. Gledao sam kako napraviti intro. Znam da napravim intro, ali ne znam kako da ga postavim na početak videa. Ali, uglavnom, do 5. epizode će da bude. Tako da, će da bude do 5. epizode taj novi intro. Postavit ću ga kad ga napravimo. Kad ga napravim, tako reći. Kad ga napravim i onda ću da koristim taj intro. Ako mi se ne svide, napravit ću drugi naravno i dobro. Nego, rekao mi moj drugar, jedan, da subscribe-ujete njegov kanal. Joj, zaboravio sam sad kanal, kako se zove. Jabukica. Ne znam, sad sam zaboravio kako se kanal zove. Kanal, Games All Days, tako nešto. I uglavnom, probajte da nađete taj. Snima isto takve videe Minecraft i tako to. Aleksa Šarović, ako možda neko mi gleda neko video pa da subscribe-uje. Naravno, nemojte da zaboravite da naš kanal subscribe-ujete, da nemojte da zaboravite. Subscribe-ujte kad prvi video pogledate, koji god da to bude video, subscribe-ujte kanal. Jer bi volao da imam dosta subscribera, znači želim jednostavno da imam dosta subscribera. Sad sam krenuo, trajao mi pesak za staklo. Sad ću vam pokazati na sljedeći način kako se pravi staklo. Očigledno, mora da ste nekad čuli, ne u Minecraftu, nego negde kako se pravi staklo. Očigledno, staklo se pravi tako što se ispeče pesak. Pesak se u Minecraftu stavi se u pećnicu i očigledno da znate, stavite ugalj i stavite desi. Evo ga. Stavit ću sve, kako bude. Evo još ću staviti malo ovih taskica. Bože, zašto sam to ovako stavio? Tako. Sad neko ovo gori i nek se peče, a do tad ćemo mi da napravimo vrata i da počnemo da pripremamo krov. Ja ću krov da napravim kako znam. Malo će ovo biti. Napravit ću krov kako znam i kako ga ja obično pravim. Izvinjam se. I kako ga ja obično pravim, znači napravit ću kako ga ja pravim. Sad sam rekla, sad sam se malo zbunija. Nego pozdrav za Aleksu Pavlovića. Dobar je i on. On mi je drugar iz razreda. I voli da gleda moje videe i zadovoljan je kako snimam. I rekao, ako želim da ga pomenem u sljedećem videu, ja sam pristao i eto, pomenuo sam te Aleksa. I sada, znači, krov ću da napravim ovako. Možda u 3. epizodi ćete već vidjeti završen krov. Da ne moram da snimam to. Da bi se vi smart dogledate, pa tek pravi krov, pa tek on, pa tek ovo. Tako da, u 3. epizodi će biti završena kuća, bit će unešene stvari. I ovo će mi se zaglavio. I hop. I volio bi da ovaj video vidi The Bunny Days. Volio bi. Sad ne kažem da mora da vidi, ali volio bi. I da ostavi neki komentar. Tako da, ako slučajno Bane vidiš, ostavi mi komentar. I evo ga, pada noć, znači znate da završavamo
kad padne noć. I evo ga još malo. Znači, to će biti završena kućica u sljedećoj epizodi. Ovo će biti druga epizoda. I ne zaboravite da lajkujete, komentarišete, subscribe-ujete. Ćao!